Gospodine Krstiću, prošlog petka je izašao konkurs za upis učenika u srednje škole za 2018-2019. Godinu. Eto, vi kao predsednik aktiva direktora, hajmo da prokomentarišemo konkurs. Što se gimnazije tiče, odobreno nam je 5 odeljenja, tako kako smo im predložili još na sednici nastavničkog veća nekog u decembru, pa u februaru opet. I nakon više sastanaka, dakle, predložili smo 5 odeljenja, nama je odobreno i to 5 odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. I to je jedan od načina u stvari da obrazovni sistem na neki način u stvari, na taj način odgovori potrebama tržišta rada. Radi se o izuzetno atraktivnom smeru, s obzirom na to da prema posljednjim podacima na Srbiji nedostaje po 15.000 stručnjaka iz te oblasti. Smer je vrlo interesantan zbog toga što učenici gimnazije bi mogli i posle srednje škole da postanu članovi savremenih start-up kompanija nekih, inovativnih start-up kompanija i naravno, ono što je prioritet nama i našim đacima, mogu da nastave studiranje maltene u bilo kojoj oblasti. Znači, mogu na taj način da nađu put ka digitalizaciji u zdravstvu, energetici, poljoprivredi i tome slično. E sad, što se ostalih škola tiče i broja odeljenja, generalno broj učenika se smanjuje već godinama unazad. A ovo povećanje broja odeljenja gimnaziji je u stvari posledica, tako mogu da kažem, odnosno cilj ka izvršenju nacionalne strategije do 2020. treba da se značajno poveća procenat gimnazijalaca u sveukupnom broju srednjoškolaca. Nismo jedina gimnazija koja je dobila odeljenje više. Čini mi se da u svakom gradu je gimnazija dobila školno odeljenje. Što se tiče ostalih škola, ajmo kratko čisto da pomenemo. Dobro su prošle, da kažemo, ekonomska škola, eto i vaša škola, kao što ste rekli. Odobreno je onoliko koliko ste negde i očekivali ta tendencija za povećanje broja učenika. Međutim, srednja stručna škola je, eto, sada ove godine na iznenađenje svih, pa i na njihovo iznenađenje, dobila samo jedno odeljenje. Da. Godinama već se najavljuje mreža škola, izrada nove mreže škola i to su samo naše pretpostavke da je to možda jedan od koraka ka rešavanju tog problema. Kao što malo pre rekao, svuda se drastično smanjuje broj dece, što automatski za sobom povlači i naravno smanjivanje broja odeljenja i tehnološke škole i tako dalje. Dakle, mlekarska škola je dobila 3 odeljenja. To je 5 obrazovnih profila, jedno četvrogodišnje i... 2 trogodišnje. Tako je. I tehnička škola je dobila 5 odeljenja, tako? 5 odeljenja,